Prethodnih godina, osim Francuza, u hali Kej trenirali su i košarkaši iz Nemačke. Saradnja je počela tokom održavanja košarkaškog kampa na Zlatiboru. Trener košarkaškog kluba Pirot, Marko Spasić, kaže da je ovakav vid rada sa stranim državljanima dobra promocija grada i košarke. Oni su prezadovoljni kako su Srbi rade i preko godine hoće da pored kampa dođu još nekoliko puta i tako smo nastavili ove godine. Radimo na tehnici, u košarci najviše, na individualnoj taktici, u 1-1 sa odbranom. Takav je nam je plan i program. Mateo i Lorenzo su došli ove godine mjesec dana kao priprema za kamp. Znamo da i kod njih ova situacija je bila teška i onda su momci hteli da se spreme, da poboljšaju svoju tehniku. Nisu trenirali 2-3 mjeseca koliko je bilo tamo restrikcija. Došli su, fenomenalno rade, da kažem, evo treća nedelja su ovde, ulaze polako u formu, vraćaju se tamo gdje su bili, da kažem, sad napredujemo iz dana u dan. Mateo i Lorenzo, mladi Parižani, zadovoljni su načinom na koji se odvijaju treninzi, jer, kažu, u francuskim klubovima za koje igraju, individualnih treninga gotovo da nema. To je basketbal i sad u Srbiji i više je na tehnici i tu je dobro da treneri dobro gledaju što mi radimo, a kad sam je u Francuskoj, onda smo mi recimo 10 i samo je jedan ili dva treneri, samo su tu. Znači da u Srbiji ima više bolje radim recimo. Oui, pour le coup, c'est ma première fois ici et c'est la première fois que je m'entraîne avec Marco. Dakle, rekao je da je prvi put ovde u Pirot i prvi put tu trenirao sa Markom. Kako mu se dopadaju treninzi i kako je zadovoljan samom organizacijom? Comment tu trouves les entraînements et comment tu trouves l'organisation? Est-ce que ça te plaît? Je trouve les entraînements totalement différents par exemple de la France et des États-Unis, c'est pour ça que je suis venu ici pour me développer individuellement, c'est ce qu'il y a de mieux. Rekao je da je došao ovde zato što nije isto kako on trenira u Ameriku, isto kako trenira u Francuskoj i zato je on došao ovde zato što zna kako su treninzi. Una Mitić došla je iz Katara i trenira također u hali Kej, a uslovi su, kaže, idealni za mlade sportiste. Una je ćerka Mirne i Saše Mitića, sportskih stručnjaka iz Pirota. Tamo više radimo shooting i neki drills i ovde isto, ali ovde više tehniku radimo, pa i tako. Hoćeš sledeće godine ponovo da dođeš ovde u Pirot, ti imaš i više razloga da dođeš u Pirot, ali hoćeš li trenirati? Pa ja uvek kad dođem ovde u Pirot, ja uvek treniram i ja sam ovde na leto, ovde uvek idem na kamp ili sam ovde. Treninzi u Pirotu biće održavani do 18. jula, kada bi trebalo da se ekipa prebaci u košarkaški kamp na Zlatiboru. Ukoliko epidemiološka situacija ne bude povoljna i bude otkazano održavanje kampa na Zlatiboru, mlade nade košarke nastavit će sa treninzima u Pirotu.